ćemo reći, ono, dobrodošli i onda... A ti reci, ja idem do... Dobrodošli u naš novi video, kao što smo ranije najavljivali. Evo naše menadžerice. Okreni se video. Ovaj, i evo, došla nam je pomoći krećiti sobu. I kuhinju. I boravak. Boravak, tako je. Evo, kao što vidite... Da. Prema dole, ljubav. Prema dole. Ja ne mogu, jer imam malo zemni štap. Čekaj, kak to da ne biti? Pa isto, koji sad normalni lajk radiš? Ej, to ti je poklopac. Da li, nije, kak se to... Čekaj, tu ti je ovaj dio poklopac, samo malo. Ajde ti ga Marini pokaži. Samo malo. Ja imam onaj, onaj tradicionalni, tako evo da... Evo ga, samo malo. Odi, zgoda. Evo, samo napao opet ovaj dio kaj pada, kaj, kaj drži ovaj jarac. Budem sad ću, ja sam ga spojim najprije, evo ga, ovo držalo je ono što je tebi bilo otpalo iza boljera. Ali treba se valjak razraditi, služiš. Evo, a dobro, a ništa. To sam. Kaj da ne bi ovo još ima? Ma neće, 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 ništa pitanje da je ček ovaj zatvoren, ali ovo pada. Mora, jel palo je opet ovaj držač. Prepunio sam ga, nisam vidio. A ja ću od ovuda ovdje. Prepunio sam ga, znaš. Znači mora se prvo dobro razraditi. Mora da, mora, mora sve komore napuniti. Da. Bojom. I onda je to zeka. Vidiš da ide gdje. Sad mi krećemo. A vidim sad da, da ovaj gdje prvo sušu, da sad skužio se. A evo ga, da. Evo ga. Evo, moraš paziti jer ti se... Da, ja sam, ne, ja sam ga prepunio i išao sam opet na liste. Zaboravio sam da treba ići na pola. Da, te si se zezno, majstvo. A, jesam, jebi ga. Treba sam ići na pola. Dobro, onda ću ja malo... Da, lijepo mi zabija štav. Daj, daj, daj se, snima se! Ljudi Bože, šta radite? Zato što ja sam tradicionalna, ovaj, ono čisto znate, ovo nisam, na ovo nisam naučena, na super krečke ovaj, ili tako nešto. Ovaj, tako da, naučit ćeš se ti, draga moja, svega. Ja tradicionalno napravi se boja i... I degle, da. Degle, da. Još treći. Izgleda, znači ja bi... Odi opret rupe brzo. Eto, dragi ljudi. Je to tu? Samo polako. Ajde, u tri. Dobro, dobro, ajde, degaj. Ajde, ide ga ovo strašno. Što ti se dešava, ja sam ga prepunio, moraš prošit dvoju. Međun će ga idući put na pola litre. Jer... Ja ne znam kak... Ti, evo, ja... Jel ovo nije prvi put da si ti me radi, ja inače... Pa i meni, ja sam ovaj po trgu. Gledaj ga na što mi liči. Ali sam cijelu kuhinju ti imao bi novi. Nije što je prišlo. Eto ga. Ajde, kamerman. Ti pazi na... Ja sve... Evo, nekako gledaj, gledaj ti te tehnike, ono. A jebi ga. I šta da ja radim? Ne znam. Le, paš će mi ovo. Poklopac ti nije pao, nek ti je pao. Bitno je da ti se ne otvori i da ti se ne raspadne. Probaj što polakše radit. Ne, ja sam ovaj prepunio, treba ga tvoj sort prošit. Znaš. Da. A dobro, kad si ga prepunio, to što ga ti ja radim. A evo, sad je trgu. Samo polako da ti ne padne iz ruke i ne proliješ boju svu. To ti je za one smirujući ljude, ne za hiperaktiv. Aha, evo je.
prodajete, niste i vidimo. Vidite se. Stvarno? Mhm. Odlučno. A evo. Stvarno polako, teta. Polako. Uff, a da mi vruće, Boga mi je. I malo tu i tamo da viri u komoru, jer imaš boje na noć. I tako, ljude, kim? O, pa te tu Marina, pa bit će nešto od vas. Nemaš još veći ovako? Nemam. Nešto, ajde. Čekaj, da kaj, da gore? Ovo malo još. Dok je naljeven bojom do vrha, onda ti se može dogoditi da ti otpadne ovaj držka. A dobro, da ću tako. Probaj koliko možeš. Daća tebi štap da ideš gore, ne brini. Ne boš ti išla meni na vojku. Ima, hvala Bogu, dva štapa. Zaboravili smo svi ručak. Kaj? Pivicu. Ma, budemo mi preko glove naručili pivicu. Glovo vozi za nas. Do kad? Kad god hoćeš. Naručit ćemo pivicu. I pivicu, da, i... I eto me, aha. To je kako uvijek zaboravimo to. Pico, ja ću vas te pivu vidjeti. I šta ti misliš da idemo pijan spavati? Da, budete napravili još jedno. Još jedno, djete. E, za sad ništa. A, reci, ovo što dođe, neka bude zdravo, jel? Da, za sad ništa, a i pila sam antibiotik. Ovaj, to je sestra jako naglasila da za vrijeme pijenja antibiotika nema ovoga. Morat ćemo još jedan put, jel da, kad se prosuši pa... Da. A dobro, i trudna sam i zato nema. Pazi, ups, da ne srušiš kameru. Sorry. Uglavnom. Ovo će biti sad pjesma žešća. Ti pas da tebi na glavu ne padne tvoj valjak. Neće. Biće plako njebeno. Da. E, daj šefe. Naritajte mi ovaj, da ja ima treba gori. E, mislim da imaš onaj čep. Da, zašto tu? Da, moram prvo njega skinuti, čekaj. Ali di ti je šin si ga skidao prošli put? Šin sam ga prošli put, da... Njegovim nastavkom. Pazi da ne padneš preko kante. Tako? A uspio sam. Iz prve. Je. Evo ti štap. Čekaj, ja ću ti ga dodati. Nemo, ja ću. Ja ću. Dobro. Evo ga, ljubavi. Gde ga je? E, to je već bolje. Jel da? E, sad se ja mogu samo, sad se ja bila se. Pazi! Eto, dragi naši.
Evo je, odmah ćemo se promisati. Da, sad nemam... Pomisati neće, samo to je, nema smisla. Ovaj će pomaknuti. Koji? Ovaj. Ovaj, samo što je jednodjelni. Ali ovaj tamo ovaj visoki, ne. Ovaj tamo ne možemo. To sami ne možemo. Ovaj, sami ne možemo, to bi trebalo doći još bar dva, tri muškarca da ga povuku i da ga maknu na sredinu i punje robe. I svega. I posteljine i robe i stolnjaka i svega nečega. Tako se sjećam kada imam u kolini. Zašto? Tako. E pa sad, nisi mi rekao da ćeš probati. Aj, idem probat. I plafon, ali mislim da će te boliti glava, ne bi te baš vrat zapravo. A dobro, ide lagano. A, da, dobro, da, sad je tu veći prostor, pa... Pa se možeš okrenuti. Ne. Ali ono u kuhnji je bilo ubit slona. Je, je. Za ubit. Uski prostor pa ne možeš sa štapom ovim. Tak ti je život. Život je jedna žena, da? I onda kažu da osoba s invaliditetom ne mre ono krećit, ma šta ne mre, ja mogu sve i hoću. Niš ti ovaj sad povuci gore dole, a ja ću se prebaciti. Ja vidi, ali još ima. Dobro, pa otvori, samo metni poda, da ne dobiješ po njunici. Pazi. Daj ti to staviš. To je tvoje, neću ja ovaj. To je moje, pazi. Nemaš i da ne miješat. Ajde, miješat. Joj. Ja idem sad probat od ova prema sredini, vuč. Joj, cure moje drage, jeste mi zamku postavila jedna i druga, bolje ne mre.
Pazi da ga opet ne preliješ. Ne, sad ću ga baš metiti na pola. Ja sam sad i metnio mjeru na pola. Stavi malo vode više. Curiče. Ne smije, curiće. Evo ispod polovine petine. Sretan put i mira moja. Idu. Pa ovaj bojak. Pa buci na zid. Curi. To sve treba ostati na zidu. Kaj? Ništa. Ne, ne, uopće. Teta Marina, ovdje ste vi na mojoj strani, ja bi se približavao ovom cijelu. Dobro. Idi skroz do gore. Zašto bi ovo opada? Ja, natopila se bojem, ne bi se smijela natapat bojem, vidiš. A i trebaš ga ravno vući. Ti ga ovdje kostu učiš pa ti daš ovdje kostu. Opadno. Jel ide Marinke?
Meni se čini da dobro idem. Nemaš neki tradicionalni ovo? Imam ga doma. Zboravio sam ga, jebi ga. Šta ti je? Daj mi onda taj, a ti onda sa ovim titus. Ovo mi je nekako... Čekaj, ovo s ovim je... Kako ti radi s tim? Pa kaj ti hvališ tamo? Trebaš ga dobro izraditi da više će ići. Ali ga moraš ravno imat, ne smiješ ga kositi. Jer ti kad ga kosiš, ti ga trgaš. To pa mi je ne čudo kad nema boja muka. Это бочный дырнула. Чекарный, бочный дырнула. Ово же аж треба ту, у чошку все. Добро, будем чекать, мама. Долго дай воды, мало да не се. Има воды ту сад. Ne smije ni previše biti boja razvodnjena. Ne, za piti. A, za piti. Dobro. Ja uopće dobro ne razvaljam tih boja. A, ima što se to meni dešava. Što? Jedan. Razvodnjen sam ga i... Čekaj, drnit ćeš me tim štapom, Marina. Čekaj, čekaj, mašimo ovo. Ajde, ovaj zid smo riješili. Sad samo treba. Ići. Ukorak. Ajde.